Krećemo! Kreni! Krenuli smo. Pa dobro bro, nek trčevi i rastavi. Vod brzo već odbi Bengunjušku. Pa jebo sine, sigurno. Što misliš? Susretoši se. Sigurno jedno. Pa će da idemo? Da, idemo. Gde Urošević? Tere. Ti malo ugreva vode na sunce. Urošević krenuo Bengunjušku. Vjerovatno. Kakva sisa pekacelska. Pravi. Pravi onaj sisonko. Čudi mi da ovaj Pero ne puca sa snajperom, on ima domet. Aj, sad će mi jebik evo. Pogodi me! Ljudi, ajmo na... može da... Ajmo na headquarter. Gde može da radi, brate? Nema te kuglice da... Izgubi smo ratu. Ajde bre, puštaj taj korak. Nismo u kralja Petra, mršala Tita. Drugim rečima, move! Idemo da ga sredimo. Da ga sredimo. Prebacite na radost. To. Ne čujete? Ne, na zidiću. Duo vetar, ne može niko ništa. Češ da ih pre... Češ da ih presječemo? E, čekaj, čekaj, nemoj da se pojavljujete na... Nemoj da se pojavljuš, čekaj da dođu. Čekaj, nek vidite da bih malo. Sva četiri, brate. Sva četvorica, brate. Po, ali pošteno je. Miki! Jače! Jače! Beži, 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 brate, manijače. Nije, pošteni su, stvarno, nema šta. Uz zid, a? Uhvati malo kad pucaš, ja mislim, više desnu stranu, znaš? Čini mi se kao da vuče promaja. Što se mene tiče, ja mogu da idem sad kući. Koji su li? Dobar dan. A i ovaj ima crvenu pušku, isto kao i onaj. Ovo je bela crta, mislim. Oni si crvene puške kupili. Siniša! Pa što skače rikošet, si vidio? Ju, kako dobro, bre. Imam i ja višak, ja ne znam šta ću, mora potrošnić i stekne rok. Pokvare. Pokvare. Dobro ti ta puška. Kog si kupio to? Zajebo si nekog sigurno. Taktičko podrigivanje.
znaš da je, gađa još desno, brate. Pogođen! Zabijem te na kure. Pogodio te? Kako te pogodio? Pogodio te, što se priznali? Ma to te zema, da nema. A pas da mi ne prizna. Evo su na, da li evo su vamo na... Samo da li da ih pokrijemo, pošto ih ima ovdje, znaš. A ja ne vidim ovaj gde je, gde je onaj drugi. Aj sad. Aj sad. Dva manje. Ukupno skoro šest. Do danas. Ne znam ko to puca toliko. Pazi vrata, pazi vrata, beže od vrata. Ko pucao to po headquarteru? Samo se skloni sa vrata i to je to. Možda bi bilo loše neko gledao, brate, tamo od leđa. Spolj, ko znam. Da ne prođe neko. Pazi samo da te ovo... Čekaj, čekaj, stane vetar u pičku materiju. Džave pucam. Dok puca, bre, te? Pišao bi do kuće. Kako bi? Ne može tu žena, pet, pet. Nemo, gde gledaš nemo? Gde, ja ne mogu gledamo vamo, bre. Rokaj! Iza, iza vrata, iza vrata. Rulej! E, Urošiću, idem tamo. Aha. I gledaj ovamo. Gotov. 7-0 za Azemovića. Ćošak je skinut. Razan, puni. Ajde. Pazi ovo. Čekaj. Još jedan razan. Drvo. Ajde, ajde. Još jedan manje, bez vrata, bez vrata. Beži, beži, beži. 8-0 za Čikazemu. Ja nemam ni jedan, dobro. E, evo jedan, dama, kad ćemo pozdrav? Daleko, daleko. Mnogo duva vetra, vrata. Hoćeš posle mi izvadiš kuglicu odavde, pozadu. Uroševiću. Kako su mi u prvom naletu njih četvorica na samu čistinu naletila, sve sam ih pobio, brate. Priču nam gde je. Ovo ladno svetlije u mraku je jebote ova fora. Znaš koliko do jaja, brate? Do jaja tu imaš 7 godina. Aj, jedi govna. Aj, imamo dvojicu sa nekoljančetu. Jel mogu da ih sasječem? Ne može, da rekao sam. Ali ona jedna. I nevjerojatno neće priznaju kako hoće. Nevjerojatno neće. Onaj ti udara u vrde još uvek. Onaj lik što leže mi je u dometu, zato i lego tako. Uuu, a sad vraću mi u oči. Vraću. Brate, nema šanse da... Možemo kući, ja imam 8 ubistva, 0 izginao, kliko sam se snimio sam. Idemo kući, pa šta ovde kad idu, brate, samo trebaš da pucaš, ništa drugo. Neka će da pogodi, jo. A za koji smo mi kurac dolazili, jo? Evo, ko, ko, ko je u kaj potrebi? Zajemo sam, ti ti pogodi. Da, mogu, brate.
9-0. Da ih posoliš. Puci. Puci desno. Te vibre normalno. Dušno, to je zoveto teško da možda ih... Malo samo iznade, znaš? Pa vidi, priđemo, ne možemo... Gdje kuće četvorki? Ja znaš, ali... Idi naprijed da me pokrivaš, ludaku! Idi naprijed! Pokrivaj me! Pokrivaj me, bem te usta! E, pogođen! E, jebi ga! Čuo sam, snimam. Pričam s ovim. E, bre, Uroševiću, siso jedna.